Evo nas sada u robnoj kući Beogradu, obući Metro, gde naravno možete naći veoma povoljnu i kvalitetnu obuću za sve prilike i ono što ćemo vam prvo pokazati jeste aktuelna, elegantna obuća. Zašto aktuelna? Pa dolazi nova godina i recimo možete poneti jedne ovakve cipele po ceni 2590 dinara. Imate još modele i naravno uz svaku cipelu ovde možete naći i torbu. Pored toga, ono što je aktuelno ovih hladnih dana, ako želite da vam bude toplo, a opet da ostanete elegantne i šik, to su ove plitke čizmice koje su trenutno u trendu, imaju nekoliko modela, a cene se kreću od 3390 dinara do 3800 dinara. Takođe, u svaku ovu čizmicu možete naći i odgovarajuću torbu i naravno, ukoliko volite krznom postavljenu obuću, evo jednih ženskih gojzerica po ceni od 4290 dinara, pa onda još jedan model po ceni od 3990 dinara i ako želite dublju žensku čizmu postavljenu, 4290 dinara, preporučujemo ovaj model. Idemo dalje. Here is where you wanna be. Baby, tell me, tell me. Evo nečeg veoma interesantnog ove sezone u obući Metro, u pitanju je nešto praktično i lepo. Naime, jedna ovakva čizma u donjem delu je od gume, a u gornjem delu od materijala, tako da je ovo nešto što može podneti loše vremenske uslove, a u isto vreme jedna ovakva čizma može biti veoma elegantna i lepa na vašoj nozi. Imaju još nekoliko modela i otprilike staju 3990 dinara i ovo je nešto što preporučujemo ove sezone. Sigurno da ste puno puta po nekom mokrom vremenu, kiši ili lapavici poželele da imate gumene čizme, ali da lepo izgledaju. Evo, mi smo ih pronašli ovde u obući Metro, staju 1990 dinara, imaju različite modele. Evo, jednih plitkih gumenih, a postavljenih, ili recimo ovde možete kupiti i nešto ovako. Pored gumenih čizama, ovde ćete naći recimo kanadjanke koje nikada ne izlaze iz mode ili ove jako lepe postavljene duboke cipele. Pored toga, ovde u obući Metro imaju i nešto što je sada sasvim u trendu, a to su ove ženske motorke po ceni od 4490 dinara. Imaju ih u različitim varijantama, različiti modeli su u pitanju, pa možete doći i izabrati svoj, evo jednog potpuno onako decentnog, a pored toga ovde ćete naći i ovako šik modele plitkih čizama ili recimo nešto ovako po ceni od 3390 dinara. Ovde u obući Metro naći ćete modele i na popustu od 50%, to su modeli čije je ostala poslednja veličina i evo recimo kako izgledaju čizme koje staju svega 1036 dinara. Ovaj popust traje sve do 31. decembra, pa jednostavno iskoristite priliku ukoliko se vaš broj nalazi na ovoj polici. Ovde u obući Metro, kada je u pitanju muška obuća, naći ćete nešto što je urbano, moderno, toplo i pre svega veoma povoljno. Evo, želimo da vam pokažemo jedne muške čizme od čiste kože, cene 6990 dinara, pa onda jedne gojzerice od čiste kože koje su postavljene, možete ih kupiti po ceni od 3990 dinara. Još jedne muške čizme, kožne, koje jako lepo stoje. I evo, jedne potpuno urbane muške cipele, duboke, po ceni od 3990 dinara. Takođe su postavljene i dobro ćete ih nositi ove zime. I još jedna varijacija ovog modela sa šnirom, dakle nešto što je potpuno in i moderno, ali recimo ovde ćete naći i duboke muške cipele po ceni 3990 dinara koje nisu postavljene. Pored toga, ovde imaju i veliki izbor elegantnih muških modela poput ovih kožnih cipela po ceni 5990 dinara ili ovog plićeg modela po ceni od 4990 dinara. Dakle, dođite u obuću Metro i pronađite ono što vam je potrebno.
Ono što zaista nećete naći ni na jednom drugom mestu, sem u obući Metro, jeste veliki izbor zimske, veoma interesantne obuće za najmlađe po veoma povoljnim cenama. Ove, recimo, lakovane čizmice staju 2990 dinara, ali recimo imaju i kanadžanke za klince, pa onda ove male, lepe snegarice i još dosta toga. Pa evo, obuća Metro je mesto gde definitivno možete da obujete celu porodicu i to veoma povoljno i jeftino. Kao što vidite, obuća je lepa i kvalitetna. Dođite u robnu kuću u Beograd i sigurno se nećete pokajati.